Što se tiče Savin dana, baš na vreme, ali smo planirali da ovu akciju izvedemo možda u toku božićnih praznika i novogodišnjih. Međutim, kao što znate, vanredna situacija je pomerila svu našu agendu, tako da, eto, mislim da ni danas nije kasno. Ja pre svega želim da se zahvalim neformalnoj grupi Mame Piroćanke, što već ko zna koji put pokazuju svoju humanost i koordinišu akcije zajedno sa gradom Pirotom. U tom smislu, mi smo danas i deci rekli da možda nije važno šta se nalazi u paketiću, već je važna pažnja koju neka deca u Evropi imaju prema nekoj drugoj deci do kojih ovi paketići stižu, pa će i naša deca, verovatno nekad kad budu u mogućnosti poslati neku pomoć ili pomagati kada odrastu drugim ljudima, jer pažnja je veoma važna za nas. Ono što je meni posebno drago, što Mame Piroćanke već peti, šesti put pomažu ljudima koji su u potrebi. Ja se sećam da su pomagali i opštoj bolnici sa posteljinama, sa inhalatorima, toplomerima, sa medicinskom opremom. I što je to humanost radi humanosti, bukvalno, znači nikakve skrivene namere, nikakva politička agenda iza toga, bukvalno humane aktivnosti koje nekome pomažu i za te humane aktivnosti se ne traži niti pažnje, niti popularnost, niti bilo šta drugo. Želim da kažem da će grad Pirot u bilo kojim humanim aktivnostima od strane bilo koga rado uzeti učešće i evo sad se radujem što sam čuo da ćemo i na sajmu peglane kobasice pokušati da pomognemo nekim drugim ljudima koji su u potrebi.